Neko ide. Ne ide niko, ajde. Molim te, ajmo. Šta? Ajmo, molim te. Viš na kameru, pogledaj kako se vidi na kameru, ja nemam da verujem. A sad se istimo. Koji si horror filma, gledaj, ona filma. Da, ali nismo daje. Našli smo napušteno mesto koje je napušteno 15 minuta od civilizacije kolima. Čuli smo mnoge strašne priče o napuštenim salašima i htjeli smo da istražimo baš jedan. Ali, posle ponoći. Ljudi, krećemo na salaš. Smrznut ćemo se ko sisice. Moramo se slojeviti obući. Very nice! Ljudi, mislim da nam je sve jasno. Idemo da istražujemo na ukleti napušteni. Salaš, sad će ne idem sam, sam je tu. Majstor Vesić, u slučaju da ne bude bilo struje na salaš, to sigurno neće biti. U slučaju sam tu ja. Duša, ti sam budi lud, razumiješ, ako bude neko ja, luđi da ga otereš. Ja zapalim neku vatru i opadaj, ko onaj pećinski čovjek i teram. Mutni naravno ne smije da ide, tako da nije, nema više mutnog. Ja ću da bacam magiju. Ja ću se plašim. Realno, realno, realno. Najbitnije je ovoga da se plašim. I sa nama je i Voja, samo Voja za glavio WC-u. Ba! Najbolja reakcija ikada, vrati. I ovo je naš posljednji član. Dušan, šta su nam potrebne stvari za preživjeti? Sekira, drva za loženje, i upaljač, i jedno tri utikača. Šta ti misliš reći? Mislim da će dva biti dovoljno. Proživljavamo. Meni su samo rekli, Voje, dođi snijemo klip, ja došao, brate. I kaže, dobro se obuci, ja sam obukao, i šta ću? Pa. Napuštamo kuću. Zaključamo sve. Evo nas na putu, Dušan gleda mapu. Da trebamo da se isključimo. Sljedeća destinacija, salaš. Čekaj, čekaj, ono nešto. Ja. Evo, u full se odvajamo od civilizacije. Ovo sve kjeno, šta je ovo? Manda izbetonirano. Ovo je... Ovo meni se stomak prevrće, vrati. Ovo meni se gledamo, neću se nikad više plašiti. Voja, ti kako ti osjećaš za sada? Ja sam gladan, ja ovo smo pojeli neke ćevape. Pa ja osjećam da nisam bio u to leto. Gledam u šumu tamo napred. Au. Znaš ovako krip na kameri, izgledaš na kameri, tamo naprijed izgleda kao da nešto sivo. Sad da dođemo u salašanu nutru čime, brate, ne pušta. Ovaj put se još uvijek nije promijenio, brate. U ovoj rupi je neko spavao, to si vidio. Jao, Vojo! Evo ljudi, naišli smo na prvu prepreku, ispred nas je jezerce. Pa nije. Evo ga, Vojo meri dubinu, kolika je dubina, Vojo? Možda prođe. Ne prekini, molim te. Jel ti dobro? Ozbiljno mi je loše. Stvarno ti loše? Prekini. Ajde, drži ovo, sklonite se, nemoj. Jemoj! Ode sića. Ajoj, ostat ćemo sami ovo. Ajoj! Ajoj! Pazi, pazi blato. Pazi blato. Pazi ovo. Znači, blato pazi. Ode, u otomu ništa, mi ćemo peške. Ljudi, vratite me kući. Oni otišu. Otišu nego šta? Dušane, Dušane, ja ne znam. Nemoj me. Uopšte nije toliko spuki, brate, običan put, onako, njivski. Rekini, molim. Ti je njivski put, brate, puna zilanata. Znači, nema tu šta da te cima. Dušane, ne mogu tresen se, ne mogu držim. Sićo, brate, što si nas ostavio? A ti ćeš mi za ovo, kunjem ti se. Malo da se straumiram, iskreno. Malo da se straumiraš, plaču. Morao sam mi smirio od pola sata. Je to ta razlica? To je to. Sad skreneš desno, ima dalje. Jece, si dobro? Lagano. Jece, lagano, dobro. Da imamo dalje. Vesiću, jesi dobro? Pa, ja čekam da me pustite. Ostavljamo kola, da ih zaključam. Nas dvoje, brate. Vraćajte se. Neće me zaočiti. Neće me zaočiti. To je to, ljudi. Evo ga salaš, levo. Gde? Jeste, u fugu, gledaj na kameri, brate. Gledaj na kameri, se sve vidi. Ja se jako plašim. Što, brate? To je taj salaš, čekaj, provjerim na navigaciji. Jeste, to je to. Evo ga. Fali nam još 50 metara. Kaži mi, u kojoj smeru je najbliža civilizacija? Znači, buraz, u fulu smo odvojeni od svega. Gle, vrat. Tek tu ti su ubojci, znači ne dođe, vrat. Nice. Definitivno smo našli pravi salaš. Dušane! Nešto, majke mi sve to da. E, to sam ja isto pomislio. Ili sam vidjela u prozoru reflekcija. Znači, ja mislim da je nešto... A kost, aj nemojte se trifa. Nina, nema ništa, vrati, tripujte Dušan. Ne, stvarno, Nina, nema ništa, vrati. Prazda salaš na sredne dođe, šta će biti? Dušla, čekaj, Dušan. Ako Bog da, vratit ću se kući. Dušane! Dušane! Opa!
Biće ogreva! A baš dobro. I meni izgleda tako ljudi izgledam. Ja se jako plašim. To je da zoomio na kamer. Ajde vam. Ako nekog ima nek ne mahni kroz prozor. Ljudi, što da stripujete? Ne, evo gledaj na kameri, to je tako senka u ćošku sam izla. Pogledaj kod, on na kameri. Jesi stvarno stripuješ da se za klip? Majke mi. Čekaj da stripuješ, napušta se. Znaš li ti koliko se ja plašim mraka, ti nisi iz vesti. Nešću šta ti toliko gledaš, sam ti tripuješ, brate. Majke mi se nima neko. Ljudi, nemojte mi tripovati! Sad sam u fullu istripovan. Ako je Vesić istripovan, ako je Vesić istripovan, ja sam istripovan. Ajde idemo. Slušaj, nemoj ići sam, idemo svi zajedno. To je refleksija na prozoru. Nije, spusti svi svetla. Da! Ko će biti unutra, ajde nemoj smarati. Ja majke... Ina, brate, prazna kuća, sad stripuješ, brate. Slušaj, aj molim te, nemoj da stripovan. Joj, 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 nešto ću unutra. Ne čuje se, Dušane, Dušane. A trpala Dušan, ljudi. Nemoj Dušan, nemoj, brate. Ajde, bukvalno, Dušane, znači uđemo, zapalimo vatru pa ćemo da se spukujemo. Nemojte se odvajati, ajde vamo. Dušane, ajde idemo svi zajedno, nemoj se izdvajati. E, pasti, to je rato septička, nemojte da upadnete. Ovo je zamka za svinje, brate. Zamka za svinje. What the fuck, brate? Čekaj, već ću snijem, malo. Ovo ima jedno 4 metra. Nina, vrate. Ne mogu, ja ti se kunem. Znači, počinješ mene da tripaš, smiri se. Pa, znaš, smo drvo za potpalo unutra. Nice, really nice. A tamo, brate, ja ne ulazim u kuću, ne vidim šta je tamo. Ozbiljno? Ozbiljno, znači kul krug pun i onda tek se ulazi. Realno, to sad da suvo drva, da? Dobilazim, dosta mi, ali vrlata se suvo. Gore, od gore. Čut. Čut sam. Kjer se čuo pozdine. Čuti, neko vrišti. Ovo što si ti toliko tripaš, majke, brate, znači koji ti je moj? Šta se tripuje, brate? Ti se jedni tripaš, idi okolo, ko vrišti, brate? Čuj, slušaj, aj zapalimo ovde vatru i ovde ostane. A, brate, Nina, što si ti nisi istripovan jedini? Zato što ima sekiru. Ja mislim da je vreme da uđemo u kuću, šta vi mislite? Si se tripu, ne moraš biti dramatičan, brate. Aj se malo smirimo, stvarno. Aj, već se smirio, neko ide, pa vidimo, će dalje biti smirio. Aj, što ja? Pa smirio sam. Šta? Rupu neku. Joj, brate. Nema, a nemojte me tripovat! Pričaš svaki put, čuj! To nema, ništa, tripujete se bez veze, brate. Ajde, nešto grebe. Idemo si unutra. Je li tu peć? Kako mi je tu peć, da nema ni... Ovo je neko spremio, ovo nije ovako bilo. Kako znaš, ja kao iskusan električar mogu da osetim to. O, vau, neko zavezao špagu za, brate, da visi, možda misli neko sigra. Ovo je sigurica, neko je skoro bio ovdje. Jest, a šta je, zavezao ovo sam tako? Da, to je neko spremio tako tu. Pa njega ne visi. Izat ćemo iz kući da budemo ono tri otvoreni stolici sa stolom. Viši stolici na sred sobe, kao da je neko ispitivan, mučen ovdje, sjelici na mlave. Nemoj tri. Ovdje je neko već palio vatru. I pio. Brate, gled. Ajmo, mladi istraživači, da vas vidim. Haj ho, haj ho, haj ho, haj ho. Smo pola sata, ovdje za prvim vatru. Vatite me rupe, ove obavezno. Aj, palimo vatru. Paljač. Ako se ne vratimo za 5 minuta, zovite me na telefonu, može? Može. Iskreno, sjajan je ono, nemoj da stripaš ko što inače stripaš. Ja sam iskreno čuo za te ritual sa časovnikom. Kada pokušaš da... Nemoj tri, a lepo, reci iskreno, šta misliš ovako celom iskustvu? Iskreno, postoji ritual sa časovnikom koji stoji u koncentričnim krugovima kada se vraća izgubljeno vreme. Da zvanci. Tu mora da se prolije krv. Ja sam čitala. Kada se popije ta flaša do alkohola, to stako, kad se razvije. Jelena, brate, jelena. Stvarno. Nemoj tripati, što je mako i slipalo, nema pojente. Pazi, ovdje je vatra gorela, gledaj. To sam i ja rekao. Ovdje sam sedeo, ovdje palio vatru, znači. Evo, Dušan je živ, Vesić je živ, vratili se. Jeste, realno, brate, tu se parkirao traktor. Realno, da. Nina, tvoje iskustvo do sadašnje. Nina. Dušan, koje je tvoje iskustvo do sadašnje? Imam time of my life, brate. Meni je iskreno ovo manje strašno nego ona Blacker u žedniku koja sam bila 40 puta. Pa nije loše, ja kao što znate drugačije gledam na stvari. Ja bih pre prokomentarisao kako je neku instalaciju bez veze ovdje ujao. Pogledajte, moram da se ovdje izgleda sve. O, inače moram priznati, bio sam ono uplašen na početku, učinilo mi se na kameri da je nekak bilo na tavanu, što i dalje još nije provereno. Nemoj, brate! A? Na noć. Da, to je dobro, brate. Bez jebanci ti me najviš stripaš. Ozbiljno.
Što puno s to gledaš gore, brati, kao nešto da li ima, nema, ima. Vešću, nemoj se izdvajati, molim te. Ja sam lijepo rekao, zapalite napolju. Nešto se čuo. Malo se nešto čulo 100%. Ajde, nemoj se da. Ja kažem. Znači, brate, ono, sad sam ja. A, stvarno. Aj, joj! Stvarno, nešto se čulo što... Aj, joj, joj! Majke mi se, znači, skule... Stani, stani, stani. Šta si čuo? Prem se, majke, nešto se čulo tamo. Čuti, čuti, čuti! Vatra pod sketa, brate. E, ja sam 100%. Znači, ja sam stvarno. Čuo, znači, u... Sića, ti si najjači dođ, mama! Je li vatra pod sketa ili... Paše se samo čuju, ljudi, ja stvarno ne mogu više. Meni stvarno nije dobro. Ja sam čuo nešto 100%. Ajmo, ajmo, brate. Aj, joj! Ja! E! Nemoj ići da jeste, nemoj ići, dolazi vam. Ćemo stvarno otići, šta ćemo raditi? Kogod daj neki izađe napolje, nećemo vam ništa uraditi. Ajmo brate, aj sam odemo brate. Nešto kod vrata, nešto kod vrata. Ajde jedan! Čekaj Dušane, nemoj ići sam, Dušane. Čekaj! Idemo da ovdje. Ma šta? O! Jesam rekao da ima nekog na tavan gore, od samog... Aj samo izađite napolje. Kogod da je? Ja ne znam. Daj se nekog da se uhvatim! Ja ne znam! Jelena ne za mene! Evo, svi ne zajedno ne napad! Alo. Polako i svi zajedno napad! Ajmo vuda okolo. Ajde mi da! Čuvaj se me! Pst, pst! Pst! Ne, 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 ja ne ostajem! Dobra, ja idem sa sekirom. Ne, ja ne smem ovo, ljudi. Ja ću vas da ubijem, ja majkim u životu više neću pogovoriti sa vama ako ostanem živa. Dobro, ne, išla sam živa. E, idem i ja. Osvjetli vamo. Evo, dođi kamera. Ajde. Gde vidite neko, jeste vidili nekoga? Ne, nego tu nešto pucka. Nešto pucka, staklo. Nešto je lupilo. Unutra. Neko ide. Ne ide niko, ajde. Molim te, ajmo. Šta? Ajmo, molim te. Ma nema nikoga, Nina, šta stripaš? Aj, odemo da vidimo ko je. Ne, ne. Aj, ugaši sve. Na kameru, pogledaj kako se vidi na kameru, ja ne mogu vrati. Čuo se cijelo nebo, vidi, gledaj. Eee, to je jeci. Jebote, pa se svi istimo. Koji je horror film, gledaj, onaj film. Da, ali nismo dalje provali. Pazi, vatra. Pst, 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 pst. Ajmo do vatre. Ko je to? Ne. What the fuck? Vjerovatno ste naslutili šta se dešava. Ja i Duša smo smislili prank. Mi nismo sami na salašu. I evo ljudi, ovo je paklena ekipa koja sprema prank za večeras. Tako da, mene sad unutra čekaju kako bi spremili prank za ove sve ostale koji ne znaju. Ko napravit će tako spooky da se što više ljudi istremaju. Ovo će biti jako zabavno. Ovo će biti brutalno. Udaj nam nešto metalno da udaramo jedno od drugo. Ljudi. Evo stigli smo salaša, se ne vidi na kameri zbog zato što ne znam zašto, ali ljudi, ovo je toliko jezivo, da. Znači da meni koji sam došao da nekoga plašim, mene je strah da uđem. Bratisimo sam se haos, zato što je krenuo nešto se pomera. Proverimo salaš, ljudi hladno, znači ne možete da zamislite, tu je ulaz. Znači tu guraju ljude. Ne smiješ ovdje stati. Znači ovdje, vidite ovdje. Ovdje ne smiješ stati. Stati. A brate, ja se cimam brate, nije mi dobro. Pošto Tiki i ja imamo sada otprilike dovoljno vremena da nas da neko ubije pre nego što oni dođu. Ćemo da odemo da preparkiramo auto. Oni ne bi skontali da smo mi uopšte ovdje. Znači ulaz je kao što vidite raskrčen. Wow, very nice! I to je to, a nema ništa više. Ja mislim, brate, da će si Dušan i Sića isto iscimati bez obzira što znaju da smo nas dvojice već ovde. Wow! A ide u pičku! Imam vatru, nema. Idemo mi vi malo istražujte, sažim da odbacim, ja ću se vratiti. Ajde. Ej, ali dobar je bio, nema šta. Znači, ja sam ono, ubeđen sam bio. Da. Jao, to je Tiki! Aaaa... Dobre, znači ono, te dve sekunde, ono najgore se, ono dobije me, nešto. Isprimao sam se, znači u fullu sam sekiru te obaci na tebe. A dobio nas je, mene je dobio te dve sekunde. Znači... Ljudi, sve smo sprenkovali, ajde, ušto smo bili uključeni.
to je zlo. Ajdu sa ložač, mamu. Znaš, čupa kakav si ložač, brat. Jel da? Ko najbolje glumi, a? Ja sam uveđen da još nije gotovo. Znači, kod vas nikad ne znam. E, ne si jes, ne si znao da smo. E, zvanično sad gotovo je. Znači, gotovo. Zvanično gotovo. Ili ne da odbaci jeca. Dušane, molim te. Jason, brate. A ne svetlite ništa, jebote, oli u mraku. Tebi sekira. Odlučili smo da obiđemo jedan krug, zato što, ono, da vidimo da nije neko još slučajno ostao tu nekako. Simo! Nemoj se bavati! Obišli smo krug, saznali smo da nema ništa. To je ritual časovni. Tako da... Joj, obože se me sjeću! Ovo je bilo prejako. Ajde ih useremo kod kola. Neću da prejako iz zive, ajde ih useremo. Ajde ih useremo. Iskočimo iz zive kada se parkira i krene ka nama. Ajde, sa strane, ajde, idemo, ajmo brzo, brzo. Ali svetlo gasi, gasi svetlo. Gasi svetlo, gasi svetla. U fullu ćemo da ih uplašimo, brate. Realno, znate vi tu što uopšte. Da. Ej, koliko je dobro. Ajde spusti, ja ću da prođem onako sa sekirom pa nek napravi neki dramatičan moment. Ono muzika, ona, kao iz horora, brate. Ajde. Znači u fulak se ne sakrimo sada gotovo. Ovamo u njivu da. Ajmo u njivu, njivu, njivu. Čučnite, sad će oni doći. Pogasite sva svetla. I brati, sam evri, evri, evri. On će da parkira tamo, znači tamo će da parkira, kod onog drveta. I u ful će krenuti peške prema salažu. Da, kad se budu vraćali do kola, e onda iza kola svi stojimo i bam. Oooo! Svi ispred salaša, nema nikoga. A, čujem nešto, Tiki. Spuki, spuks! Moći sliku i fullu otiši negde. Vesću! Imam pokvarenu sijalicu, izađi napolje! Samo da ne možeš izdržati! Meni punjač nešto zeza! Vesću, kako spajam na izmeniču struju? Vesiću, kakva je to trofazna struja? Kako se meri ona dvrsta brzina internet? Uuu, spuks, samo da mi telefon ispada. Nešto mora se na tavnu. Če neko soka? Če, možda sam ja se da ugićem, da? Ozira? Okej, vidimo samo vatru ugašenu, to je skoro ugašeno. Nema nikoga, čak zapali panj, brate. Uglavnom, ja i Tiki sada idemo nazad do kola, jer vas očigledno nema. Da, dvojica su tamo. Ušli smo sa vašeg nema tamo. Pokušali smo da se deremo u fazonu kao ja, izađite napolje, ne javljaju se, tako da do tikevih kola da imaće tamo biti nešto zanimljivo. Evo ga Jugić. Nismo uopšte stigli na salaš. Se ne na telefon, sve smo izvali. To je tamo negde uštekljeno, to je malo glupalo. Nema, sad ćemo da bojim u kolima. Da dođu. Čekamo ih iza kola i kad priču u kolima da ćemo da izletimo. Ja ću da stojim ovde iza. Pomri se još tamo. Eno ih stižu. Stižu, brate. E, sakrite glave, vidi se sve. Znači, sve se vidi. Znači, dobro. Sad se vidi blizu. Duša, ne gleda. Stali su tamo. Kad priđu. Čim izađe vrišti. Brš! Brš! Koliko ste nas dugo tražili? A vidi se, brate. Vidi se na svetlu, je. Znači, ostani tako. Vidio sam svetlo kako huca, brate. I čekam da vas prankujete, vi jas niste prankovali. Sam rekao. Prank je u tome da ne prankuješ. Prank je u tome da smo se smrzli i mogli bi da krenemo. I to je to što se tiče napuštenog salaša. Da li vam se sviđaju ovako strašni klipovi? Da li možda želite da istražujemo još neka napuštena mesta? Pišite dole u komentarima. I želim da vas podsjetim da do kraja januara, ako naručite nešto sa sajta, stoji mogućnost da ćemo baš izabrati vas. Da dođete da se družite s nama jedan ceo vikend. Da, dobro ste me čuli. Družit ćemo se ceo vikend, svi troškovi će biti na račun Stubera. Snimat ćemo razne klipove. Nećemo snimati napuštene salašima. Osim ako to vi želite. Tako da, vidjet ćemo. Biće razne zezancija, challenge-a, kao i uvek što Stuberi rade. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! To je bio još jedan dan iz projekta Da. Ako želite da vidite ostale epizode, kliknite desno. Ako želite da vidite ostale zabavne klipove od Stubera, kliknite levo. Kad ti život nudi avanturu, odgovori sa da. Mračne sile su na našoj strani.